Zdravíma, ale je princeza Cadence. I u današnjem videu radimo Flatfly, reći šta radimo. Kiss Mary Kill? Da. Izvinite ako se neka moja seka ili BFF nalazi u ovom videu, a da ja moram i da izaberem. Stvarno, izvinite, sorry, puno. A sada da pređemo na video. Sad ću ja iz ove kutije što sam sama napravila, mislim, nisam napravila baš ovo sve kutiju, ali sam ovo šokicam napravila i stavila u zvezdu. I u toj kutiji ima papira imena od nekih youtubera ili youtubera. I i mi ćemo da uzimamo zatvorenih očiju. Jel da? I da vam pokažem pozadinu, to je kompjuter od mog tate. A pozadina je moj kanal. Uiii! Ako sad da pređem na video. Ako mi ne verujete, mi stavim zatvorene oči. Samo da otvorim ovu kutiju. Samo sekund. Ja. Evo ga, tu su papirići. I ako mi ne verujete, ja stvarno, meni su zatvorene oči, uzet ću ova tri. I da vidimo. Čekajte. Moja prva princes Twilight. I čekaj, iskra sumrak, ja. I da vidimo. Mala apokalipsa. Zar ovo treba da bude toliko teško? Okej. I da vidimo. MLP apokalipsa kiss. MLP apokalipsu bi poljubila. Da vidimo. Iskru sumrak. Sorry, BF. Ali bi te, čekaj. I, čekajte, mala princes Twilight, za nju bi se venča, za nju bi se udala, jer stvarno dobro prema meni. Iskra sumrak, BFF, sorry, ubila bi te. Zašto? Dobro, idemo dalje. Sorry, stvarno, mnogo sorry. Ali, ne želim nikoga da povredim ovdje, ovo je samo igra, tako da, opet. Ne, idemo opet za toj moći. I, ok, idemo. MLP Lenny. MLP Kiki. I... Apple Jack TV. Ok. MLP... Ovo je prelako. MLP Lenny ne poznajem nju bi ubila. MLP Kiki bi poljubila. I Apple Jack TV... Apple Jack TV bi se udala za nju. I još jedno, ona mi je seka i... Još jedno. Ova... 1, 2... I... Da vidimo. MLP Rarity Channel. Da vidimo. MLP Rarity Rose. I MLP... Čekajte. MLP... MLP Speaker Channel. Neee, zar ovo mora da bude toliko teško. Evo. MLP Rarity Rose poljubila bi. MLP Rarity Channel bi se udala. MLP Speaker Channel sorry, ali igra je ubila bi te. Jako mi žao, ne bi te ubila, ali ovo igra. Šta ja da radim? Ajde, još. I tri. Da vidimo. Da li će bude teško? Čekajte.
Fluttershy. Kanal 1. Lana Kanić. Idemo, idemo. Evo pirediti muzike. Evo. Evo pirediti muzike, poljubila bi. Idemo. Fluttershy bi se udala za nju. A Lana Kanić... Ne, ne, ne. Sad stvarno, Fluttershy, BFF story ubila bi te igre. Evo bi Reddit Music bi poljubila i udala bi se za Lanu Kanić jer mi napravila intro i sjekam je. I imamo još ova tri. Nisam morala sad da zatvorim oči. To su MLP... Čekajte. MLP... Pinkie Pie, MLP Wiki i ne razumno. Super i super kreativan. Ovo je lako. MLP Wiki, udala bi se za nju. MLP Pinkie Pie poljubila bi. I super kreativa, ako gledaš ovaj video, sorry, ali te ne poznajem, super kreativu bi ubila. Evo, završili smo. Evo, sve koje smo... čitali su super kreativa. MLP Rarity Rose. MLP Speaker, čekaj. MLP MLP Speak Channel. MLP Pinkie Pie, zatim Fluttershy, ne, Fluttershy,